Dobro mi došli. Neočekivana šansa, prilika, opcija, mogućnost se javlja. Prva, druga ili treća grupa su vaše grupice. Izaberite grupu koja vama odgovara i dobro mi došli na oba kanala Ana Secret, Ana Ritual. Spremila sam još jedan špil karata da mi pojasni situaciju, ali šta je to neka šansa koja je neočekivana i koju valja iskoristiti u ovom trenutku. Pratite me, pretplatite se, subscribeite se, šerujte ovaj video i video sa kanala Ana Ritual i svi koji želite da pomognete rad moje oba kanala i Kofi i Ana Secret, moje stranice, dobro mi došli. Da vidimo šta će ta šansa biti, šta je to i neočekivano i na što vas karte upozoravaju. Ajmo da vidimo odmah kroz karte koje se provlače. Da vidimo šta je to važno. Namerno sam izabrala ove karte koje će obeležiti i dati jednu drugu dimenziju čitanju. Ovo je treća grupa, ona je na čekanju. Druga takođe. I krećemo u čitanju prve grupe. Šta možemo u čitanju prve grupe da nađemo? Karta koja ukazuje na neko zadovoljstvo i nezadovoljstvo pomešano sa nekim osjećajem i krivice i blokade. Karta koja označava da neke akcije moraju da sačekaju i da neke stvari još treba razrešiti. Neočekivano se može pojaviti osoba koja vam može dati vrlo važnu informaciju na koju ne biste trebali da zanemarite i neočekivano može da dođe do nekog različitog toka događaja na šta bi vas ova karta upozorila. Provociranje neke situacije i insistiranje na nekoj tačnosti i na nekim dokazima vas može da vodi, ne mogu da kažem, u neku problematiku, ali može da vas uvede u neku spornu situaciju, u nešto što je možda i rasprava i nerazumevanje i pokušaj vaš da se uskladite sa onom drugom stranom, naročito ako su emotivni odnosi u pitanju, a da tu nailazite na neko nerazumevanje, neki nesklad, jednostavno kao da nailazite na blokadu. Ova karta govori da se neočekivano može pojaviti neki problem ili neka sporna situacija u komunikaciji sa drugim ljudima i naročito ukoliko vi planirate neke projekte i ukoliko ulazite u neke poslovne, ali na kraju krajeva i emotivne priče. Ali da vidimo. Da vidimo šta mi karte govore. Neočekivana situacija koja može od vas da izvuče upravo onaj zadnji atom snage. Šta je vama potrebno? Potrebna vam je snaga, razumevanje i preduzimljivost. Neočekivano se može desiti da odmeravate snage sa nekim osobama koje realno nisu na vašoj strani, pa bih vas upozorila, razumevanju nema mesta. Ova karta govori o vašoj snazi, o vašoj asistenciji, o vašoj moći da se prilagodite i da preduzmete mnogo koraka da biste nešto dokazali. Neočekivano se može desiti da preuzimate vodeću ulogu i da vam se nudi nešto što je vrlo interesantno, zabavno, primamljivo, ali da iza toga postoji neka pozadina. Kao da neko želi da neku svoju prljavštinu opere preko vas, da iskoriste neki vaš status i da se domogne nekog statusa i nekih privilegija koje vi zaslužujete. Definitivno budite oprezni jer neko može i tekako da vas neočekivano stavi na neki vremenski test i da ispoljava neku sumnju. Šta je ova karta? Može još da znači, može da označava pripremni period, probni period, nešto što je u tom kontekstu. Neočekivano se može pojaviti šansa za neki probni period, za neki među period, za neku vrstu, ajde da kažem, probe, testa iz koje vi treba da izvučete ono što je najbolje. I ova karta može da bude u stvari da se neočekivano pojavljuje jedna situacija gde će biti testirana i vaša volja i strpljenje i preduzimljivost. Vaša želja da negde pokrenete situaciju definitivno je ovde naglašena, ali je i naglašeno da vam se kaže, a neočekivano može da bude
vaša energija stopirana, da li zbog one druge strane, da li zbog neodlučnosti partnera, da li da zbog toga što je generalno situacija oko vas nespremna, ne brzajte. Neočekivana šansa kao uspehu se pojavljuje, ali tu neočekivanu šansu treba da iskoristite tako što mudro čekate raspad događaja i negde ne dozvolite drugima da preuzmu vašu krunu i da negde iskoriste neku vašu nesigurnost i slabost. Da, neočekivano dolazi do nekog opraštanja, do susreta sa osobom sa kojom biste možda smirili tenziju i nervozu, možda se usaglasili sa takvom osobom, to nije ništa negativno. Neočekivano može da dođe do pomirenja, do usaglašavanja u komunikaciji sa drugim osobama i da vas možda ona druga strana gleda zbunjeno i u šoku šta se to vama desilo. Ali da mi složimo karte. Da, neočekivani poziv, dolazak, neočekivano se neka vrata otvaraju za vas, šansa da preuzmete kontrolu nad svojim životom, da stvari budete odgovorni i za mnoge druge. Karta koja kaže vreme da se neke iluzije skinu, rasprše, karta koja kaže jedan bezizlazan položaj, položaj gde vi čekate da se nešto dešava je period koji je iza vas, ali sa druge strane taj period je jako dobar jer ćete na vreme uvidjeti neočekivanu stvar, uvidjeti ko vas je možda lagao, saznati neke priče, saznati neke zakulisne radnje koje su rađene protiv vas. Karta koja kaže nedostatak samopouzdanja može da vas učini da se osetite bespomoćno. A upravo je to nešto neočekivano. Na tu kartu bespomoćnosti i nesamopouzdanja mogu da igraju drugi koji žele da vas opstruišu. Ali ja sam već naglasila, nemojte dozvoliti da neko preuzme korake u vaše ime. Da neko se koristi nečim što ste vi zaradili, prisvaja neke zasluge koje ste vi imali. Da li je u pitanju porodica, bliski, status, voljeni, šta god da je u pitanju. Neočekivano se može pojaviti šansa koja od vas podrazumeva prihvatanje, ultimativno prihvatanje i neke nove uslove koje morate ispuniti. Da li je u pitanju kvalifikacija, da li je u pitanju neko vaše veće ulaganje, da li je u pitanju refinansiranje kredita, da li je u pitanju neko veće ulaganje, ali definitivno će to biti neka neočekivana šansa koja vama neće baš delovati neočekivana šansa, nego će delovati kao tenzije, kao nervoza, kao pritisak, kao zahtev i šta činiti. Kaže karta biti uplašen od delovanja. Strah je negde najveća opasnost i to je ono što bi vas upozorila. Neočekivana šansa raste iz nekog straha. Kao da vi možete biti pritvoreni uz zid sa nekom odlukom, sad se slikovito izražavam, ali razumete me, kao da vas neko sa nekom odlukom dovodi u situaciju da nemate kud, a iz te situacije misli da vas je satrao u ćošak, a vi postajete sve glasniji, sve jači poput ovog glava, sve borbeniji i ne date na sebe. Neočekivano se ukazuje šansa i prilika, a neko igra na kartu da ćete se vi uplašiti, da ćete se vi povući, da ćete vi zaustaviti energiju, zaustaviti protok energije. Ne zaboravite, ovo je osoba koja prolazi kroz ovu kapiju, prolazi kroz vrata, a to ste upravo vi. I ova karta također ukazuje raditi mnogo, investirati, dati, pružiti. Ova karta govori o plodovima vašeg rada. Neočekivano se poslovno može nametati jako lepa mogućnost i opcija da iz nekog straha koji vam neko drugi unosi, vi ne vidite realnu sliku. Ova karta može da označava neočekivano promjena posla, promjena statusa, potpuno jedan preokret koji se može ticati vaše životne filozofije i negde generalno budućnosti. I od toga ne zavisite samo lično vi, nego zavisi i cela porodica. Strah da preuzmete kontrolu i da se uhvatite u koštac je privremenog karaktera. Ova karta kaže kao da vam neko može dati određeni rok, određeni vremenski rok za nešto. Također,
dozvolite i drugima da vam pomognu. Vidite, kroz ovu priliku se pojavljuju i još druge prilike gde vam otvaraju i onu drugu stranu. Možda ste se osetili sami, bespomoćni, vezanih ruku, nemogućnosti da delujete, ali ova karta ukazuje neočekivana pomoć na putu. To može da bude bilo ko, može da bude neko ko vam uopšte nije blizak, neko ko s kim nemate možda i neku sličnost i nemate možda neku bliskost, ali ta osoba možda je vas prepoznaje sebe u stvari kroz vas, kroz neku vašu sliku i pomaže vam. Tražite pomoć, pomoć će se ukazati i to osoba od koje vi najmanje očekujete. Takođe, ova karta vam ukazuje na određeni balans, na određeni sklad koji vam je neophodno. Neočekivano se u stvari javlja šansa koja će izazvati možda i neko rasulo, neki sukob, neku vrstu konflikta mišljenja i razlika u mišljenjima sa drugima, ali vi morate ostati na vašem putu. Ova karta govori o temeljima koji su uzdrmani. Ne zaboravite, to što je novo i to što preuzimate nešto novo, to je uslov za vaš progres i za vaš napredak i da dobijete ovu krunu koja vama pripada. Lepo se slaže i ova karta koja ide dalje, karta transformacije. Kaže, vrlo važan životni period koji zahteva da promjena bude napravljena. Napravljena promjena je promjena koja u stvari nije toliko do vas, koliko do okolnosti koje su oko vas. Vas okolnosti vode da vi dolazite do nekih neočekivanih šansi i prilika koje ako ugrabite, sada ugrabite, iskoristite, to je to. I upravo ova karta vremena ukazuje da se nema vremena čekati, da se nema vremena razmišljati, kolebati, sumnjati, preispitivati. Transformacija je nužna. Karta koja kaže neočekivana prilika možda da promenite nešto u domu, u kući, da promenite finansijsku situaciju, da promenite negde prihode, odnosno način na koji prihodujete ili možda da otplatite neke dugove i rešite neke baš konkretne sporna pitanja. Neočekivano se može pojaviti i opcija da rešite mesto boravka, prebivališta i da rešite pitanje stana, stambeno pitanje. Transformacija koja ide vama na ruku, odnosno ne može vam biti na štetu, naprotiv, nego na korist. I karta koja kaže neočekivano i moćno i neočekivana otkrića. Vrlo lako se može desiti da otkrivate neke stvari koje su bile namjerno skrivene, prikrivene, da ne kažem laži, a u vezi osoba koje će vama igrati važnu ulogu u životu. Partner, partnerski odnosi, finansijski odnosi, bilo koji vrsta odnosa. Snažno i neočekivano otkriće i otkriće da vas je neko zadržavao, da vas je neko blokirao, da vam je neko nešto uzimao. Karta koja kaže neočekivano prekid sa nekim odlaganjima, sa nekim sporenjima, sa nekim blokadama. Neočekivano prekid sleda događaja, neočekivani tok događaja vas upozorava da delujete brzo i da nemate vremena i da preuzmete kontrolu i da zatražite pomoć. Ovde se itekako može desiti da dođe do nekih prekida u emotivnim odnosima, naročito veze koje su već odavno negde sporne i problematične, jer na kraju krajeva ova karta može da označava i napuštanje i odlazak i prekid i nešto što bih ja možda nazvala i raskid. Ali sa druge strane, raskid koji se sada finalizuje, možda ste vi taj raskid i odluku o nekom prekidu, raskidu u dubini duše odavno doneli, ali neočekivane prilike otkrića, saznanja, možda da vas je lagao partner, da nije govorio istinu, da je nešto sakrivao, petljao, šta god da je u pitanju. To je samo kap u čaši koja je prepunjena i vas vodi u neočekivani sled događaja i preuzimanje kontrole, odnosno upravo da iskoristite šansu i priliku, opciju, mogućnost koju imate. Kaže, potreba da se krene dalje, tragati za novim životom, za novim iskustvima,
Ovo je karta koja ukazuje na duhovni poziv, na nešto što vi osetite u dubini duše i što je naravno pozitivno. Karta koja kaže izbor da napravite velike životne promene. Neočekivano ste pred izborom, pred otkrićem, saznanjem, pred izazovom da napravite velike životne promene. I da, da napravite prioritete, promenite prioritete, neočekivano menjate prioritete. Možda ste sebe stavili u neku drugu stranu i niste bili prioritet. E pa vreme je da postavite prioritet, da vi budete prioritet. Tako da promene na svim mogućim nivoima i može da bude nekog žaljenja, može da bude tuge, može da bude neke žalosti i nostalgije, ali to je privremeno stanje. Iskoristite priliku za ovu neočekivanu priliku i šansu koja vam se ukazuje. Druga grupa, druga opcija, a vi me pratite i šerujte ovaj video i sva videa sa kanala Ana Secret, Ana Rituala. Dragi moji, dobro mi došli na oba kanala i da krenemo sa tumačenjem. Neočekivana šansa, neočekivana izdaja, neočekivana šansa može da se pojavi prilika, opcija kroz neku izdaju, kroz premetačinu i neko nadmudrivanje i neku situaciju koja može da bude malo sporna. Ova karta govori o suočavanju, ova karta govori o nekom napretku. Sva sreća što su ovo opozit karte koje kažu da je vreme tugovanja iza vas, neočekivana šansa da izbegnete neku opasnost, nevolju, zamku, spletku. Nešto što je bilo upereno protiv vas, ali ko zna koji duži vremenski period. Ova karta govori o nekom vašem izlasku. Izlasku iz nekog tunela koji je već duži vremenski period, tunel koji je mračan, koji, u kome ste boravili. Možda su to neka vaša uverenja. Neočekivana šansa da krenete neki novi put, da se osetite i sami i možda malo izolovani, izopšteni i da nemate podršku, definitivno. Ali, to je vaš put. Vidite, ovo je kao da se neka bitka, neki problem završio i da ste vi sada čisti sami sa sobom i možete da preuzmete rizik. Ova karta govori o neočekivanom porazu neprijatelju, neočekivano poraznim situacijama vama, ali znate u kom smislu. Poraz da nemate saveznike, da ste sami, da ste imali možda neku zabludu, da ste gajili neke iluzije, neke nade. Ova karta govori o nekoj vašoj ličnoj transformaciji. Ali da vidimo što još neočekivano može da vas nađe. Neočekivana šansa, prilika da donesete odluku, da budete jaki. Ovo karte koje sam odvojila, ukoliko mi budu trebale karte, dodat ćemo ih. Jeste karta koja kaže biti u nemogućnosti da se donese prava odluka. Ne, vi ste odluku doneli. Sad samo sledi da se oslonite na prilike oko vas. Zavisit ćete možda od odluka drugih u ovom trenutku sada. Ova karta govori o završenom poslu, o ciklusu koji ste vi završili. Neočekivano se nešto završava na način na koji vi niste mislili. Ljubavna veza, posao, materijalna situacija i vi iz toga izlazite potpuno čisti sa jednom možda dozom žaljena, tenzije, nervoze, možda i prevareni, možda i razočarani, možda i izgubljeni, možda sa prekinutim prijateljstvima, bez podrške, ali to vas je samo ojačalo. To vas vodi u šansu, priliku, opciju da donesete važnu odluku. Ova karta malo govori i o izbjegavanju i o periodu koji je potreban da vi odlučite u vezi nekog budućeg pravca u koji ste se zaputili. Vidite, vi ste se ovdje neočekivano našli u nekoj situaciji, našli na nekom izvoru, krenuli u neki proces, nešto negativno iza vas, ali odluke tek koje budete donosili slede i nemojte dozvoliti da vas te odluke zaustavljaju, da vas blokiraju, nemojte dozvoliti da vas tuđe mišljenje blokira, nemojte dozvoliti da ne pratite vaše srce, da zaustavljate energiju i taj protok, da zaustavljate emociju koju osetite prema nekome. Vreme je da se svi problemi koji su bili sporni i nešto što je dugo tinjalo, stajalo u vama,
da se i to oslobodi. Karta koja kaže zaustavljanje i previše analiziranje i traženje nekog motiva u drugima vama daje gubljenje vremena. Mnoge odluke će biti na vama. Ova karta govori o spoznaji da sve zavisi od vas. Neočekivana šansa vama da napravite izbor i da pratite svoje srce i da činite srećnim druge osobe i da na taj način, kroz vašu akciju, kroz vaše delovanje, kroz vašu aktivaciju, vi pravite prostora za neki novi život i za neko bolje sutra, za neku bolju budućnost i ne samo vama, vašim bliskima. Karta koja kaže da se možete i pretvarati da problema nema i da neki izazovi nisu ispred vas. Možete i ignorisati neke ljude oko sebe, ali upravo je to ono neočekivano što misleći da ignorišete neke osobe koje su negativne, koje vam donose minus, koje vas vuku nazad, koje vas zaustavljaju. Upravo takvi ljudi, takve energije su prisutne u vašem životu i zaustavljaju vas od nekog ajde da kažem, progresa. Tako da, neočekivano se stvara šansa da ostvarite napredak i da ne dozvolite da vas zaustavljaju ljudi koji vas analiziraju, koji sumnjaju, koji sumnjiče, cepidlače, koji traže krivca, koji odugovlače. Vreme za odugovlačenje je iza vas. Vreme da odlučite srcem. A srce uvek nekako donese neku akciju. Sve što radimo srcem, radimo ne razmišljajući o posledicama. Eto, možda je najbolje tako reći. I karta koja kaže da, neočekivana šansa da se prekine situacija koja će vam doneti u suštini i oslobađanje i ratosiljanje neke boli, doneti i olakšanje na kraju krajeva. Ovo je, kaže, šansa, prilika za novu sreću, za nove srećne opcije. Vama su vrata otvorene, a otvorene su od ovog početka ovde. Otvorene su od posle neke bitke, borbe, posle neke pobede, pa možda i poraza. I porazi su dobri, jer vreme je da se uđe u novu etapu. Možda posle nekog poraza vreme je za odlazak. I u tome treba vidjeti šansu. Nisu samo pobede šanse za vašu sreću, nego su to i porazi. Karta koja kaže prilika, šansa za vašu sreću i nema potrebe da nosite teret iz prošlosti. Nema potrebe da nosite neki teret, neki balast, da osetite tenziju zbog toga. U stvari, čak i ova karta koja vama preporučuje, oslobodite se tereta iz prošlosti. Šanse da se oslobodite neke brige, tereta, nečeg što vas je zaustavljalo, blokiralo, što vam nije davalo boljitok i nije vam donosilo prosperitet. Lepo mi kaže karta novog početka. Ove dve karte se jako lepo slažu, jer i ovo jeste novi početak, ali ovde se vi malo okrećete šta ste vi ostavili, da li ste pogrešili, sumnjate malo. Ovo je karta Dreamer. Dreamer je sanjar, kaže, novi početak, veruj u sebe i sklonite strahove sa strane. Nema potrebe za strahom. Da, možda je strah ovaj teret koji vi nosite. U stvari, strah je teret koji nas zaustavlja u nekom izlasku, prelasku u neku novu etapu. Strah od promene, strah od toga šta će neko drugi reći, strah od šta će izazvati neka vaša reakcija, neka vaša reč, neka vaša odluka. Ne zaboravite, odluku vi donosite, a u vezi je novog života, novog početka, potpuno neke nove reorganizacije. I ova karta kaže i krajnje vreme. Nemate mnogo vremena, u tome je i negde savet karte. Da, nedostatak mira. Vi se u ovoj neočekivanoj šansi i prilici i plašite da ne ostanete bez nekog mira, bez neke... bez nečega na što ste navikli, bez navike. Navika je čudo, navika, pa čak i ona loša nas zadržava od prosperiteta. Karta koja kaže budite oprezni i svesni da dok vi ne delujete, ukoliko vi odlažete neku situaciju, upravo to neko može iskoristiti protiv vas.
Tako da strah definitivno nije dobar. Karta koja kaže neočekivano saznanja nekih tajni i otkrivanja nekih istina koje vas mogu malo omesti, koje vam mogu uneti nemir, nervozu, tenziju. Ali ja mislim da neočekivano saznanje poluistina. Znači, za tu pravu istinu potrebno je vreme. Ne brzajte. Mislim da kad gledam ovu poslednju kartu, bih rekla sa tom poslednjom kartom neočekivano ćete vi saznati istinu i ishod vaše akcije i ishod one druge strane i nameru one druge strane na kraju. A ovo može biti samo zavaravanje. Neočekivano će se prijatelji pokazati kao neprijatelji, a neprijatelji kao prijatelji. Dolazi do neke promene. Dolazi do promene u polarnosti. Ova je karta koja ukazuje i emociju. Slušajte vašu intuiciju i kaže obratite pažnju na znakove pored puta. Znakove koje vam negde šalje upravo ta božanska energija i koje dolaze iz nekih viših sfera, u stvari predosećaj. Predosećaj da nešto jeste dobro ili nije dobro, da nešto radi za vas ili da ne radi. Mnogo sudbinskih aspekata, mnogo sudbinskih susreta. Vama tek na putu slede neke neočekivane situacije, neki neočekivani događaji koji će vas pomeriti i načiniti možda i hrabrijim i jačim i negde odlučnim. Ajde da tako kažem, ne hrabrijim, nego odlučnim. Ova karta govori o hrabrosti. Vi ste već odlučili da uđete u neku promenu, da skinete neki teret, da se dokažete, ali vam fali još malo hrabrosti ili podrške. Da, ova karta ukazuje da ćete možda imati podršku a možda u toj intuiciji, da vam sama intuicija govori da ste na pravom putu, da možda nećete imati negde podršku kroz prijatelje, kroz društvo, kroz okruženje. Neočekivana šansa da promenite i prođete kroz jednu veliku životnu etapu, kroz neko čistilište ili kroz neku prelaznu fazu, a u tome nemate podrške. Ali to je jedan period selekcije. Vidite, ova karta kaže neočekivano se napravi prilika za nekom selekcijom. Ne želite vi tu selekciju, vi ne želite da ostavite neke ljude, ne želite da se razočarate, ali oni sve čine da se vi razočarate i da krećete dalje. Karta koja kaže suviše toga se dešava da biste ostali mirni i da ne biste iskoristili priliku i da ne biste iskoristili šansu. Neočekivana šansa da odete, da rešite neku situaciju, da prekinete neku priču. Neočekivano, ali suviše brzo, tenzično. Kao da u početku saznajete poluinformacije i da se tu malo kolebate i da niste sigurni. To je neočekivano, a te informacije se mogu ticati i ljubavi, i partnerstava, i nekih generalno spornih pitanja koje se mogu ticati i novca. Saznajte možda za neku krađu, saznajte za neku neregularnost, a nemate moći da delujete ili ste možda upetljani, ne želite da produbite problem. Problem se rešava sam od sebe, na neočekivan način, na objašnjiv način i jako brzo. Krivci bivaju kažnjeni, vi bivate oslobođeni stresa, nervoze, tenzije i odgovornosti koje vam je naneo neko drugi. Kaže, stres vi možete čak biti pod stresom zbog odjednom nekim neočekivanim prilikama, šansama koje su pred vama. Vi ovdje možete biti samo pod stresom zbog toliko prilika da rešite neku situaciju, neki spor. I to vama prouzrokuje stres. Prvi stres je blokada, saznanje, poluinformacija, laž, izvitoperenost. Saznati, spoznati ko, šta, kako, zbog čega. Ali to je jedan stres koji će vas probuditi. A drugi stres je oslobađanje. Vi možete biti u stvari u jednom osjećanju sreće, egzaltacije. To je kao kad želite da kupite nešto lepo, da častite sebe, pa ste u onom uzbuđenju. To nije stres, ali jeste stres. Uzbuđenju pred
kupovinom nečega što vi volite za svoje lično uživanje, možda pred nekim putovanjem, možda pred nekom životnom prekretnicom, možda pred upoznavanjem sudbonosne osobe za vas. Ovo je karta sudbina, ovo je karta stresa, odnosno spoznaje. Ovo je karta neočekivani kontakt, neočekivana informacija, neočekivani susret. To samo može da bude razlog za vaš stres. Neočekivani događaj koji donose rapidne promene i karta koja kaže put. Da, neočekivana šansa da menjate, da putujete, da mnogo toga zavisi od vaše spremnosti i od vaše akcije. Mislim da ćete kad proživete jedan stres, onako saznanje, spoznaju, biti tako ratosiljani neke negativne energije, nekog tereta koji, da ćete se upustiti možda i u rizične poslove, ali to me raduje. U rizična akcija, kad kažem rizične, a to može da bude i ljubav, to može da bude i novi posao, to može da bude da se pitaju, a šta se to vama desilo? Pa, neočekivana promena, neočekivana šansa, eto, to vam se desilo. Sve ono što niste očekivali, sve ono što su vas drugi zadržavali i obstruisali, vama igra na korist. I da krenemo u treću grupu, a vi me pratite, Ana Secret, Ana Ritual, i dragi moji, dobro mi došli na oba kanala. Da vidimo šta mi karta kaže. Karta ljubomore, karta straha. Da, ovo može da bude malo strah. Neočekivani strah, tenzija, pritisak, neočekivano neka odgovornost koja se može pripisati vama. Neočekivano spoznaje da neko nije lojalan i da nije vredan vaše ljubavi i pažnje. Neočekivana šansa da izbegnete neke nepovoljnosti, ali da to može da bude samo kroz neku treću osobu ili kroz intervenciju neke osobe. Ovo jeste ozbiljna karta. I govori o nekoj nemogućnosti da delujete. Govori o neočekivanom sledu događaju pod pritiskom drugih. Ali to nije razlog za strah. Možda privremeno odložiti akciju. Neočekivano se može desiti promjena u putu, promjena u akciji, promjena u nekoj proceduri, promjena u nekim dokumentima, promjena sa partnerom, saznanje da nešto nije kako treba, saznanje da je neka laž u pitanju. Ali to nije razlog da vi delujete. Ovo je karta nedelovanja. To bih vas na početku upozorila i pripreme. Ali da vidimo što karte kažu. Da vidimo. Ajmo da vidimo. Mnogo toga mi pričaju. Karta koja govori o pomešanim osjećanjima, nervozi, tenziji, sumnji, pritisku koje možete osjetiti zbog neke situacije i generalno možete osjetiti zbog nesigurnosti, nestabilnosti drugih osoba koji na vas prenose tu nestabilnost. Na kraju krajeva ova karta kaže fokusirati se na nešto negativno, sumnjati, preispitivati. Ovo može da bude neočekivani rasklad sa partnerom, neočekivano nesporazumi, sumnja, sumnjičenje, sporne situacije. A mislili ste da je to nešto... U stvari, već je bilo nekih sumnji, već je bilo nekog osjećaja da nešto nije kako treba. A sada kao da vi dobijete dokaz da nešto nije kako treba. E to je neočekivana šansa u vašem rastu, u nekom vašem napretku. Fokusirati se na negativnost, neočekivano, neko ne očekuje da ćete se vi fokusirati na neki negativan aspekt i pokušava da vas prevari, pokušava da vas zamajava, da vam pokrene energiju i okrene fokus na neku drugu stvar. Ovo može da bude i neočekivano neka prevara, laž, opstrukcija koja vama daje neočekivanu priliku, šansu da nešto promenite značajno u vašem životu i da saznate. Neočekivani sled događaja u emotivnom smislu te reči, neočekivani put vama, vas suočava sa pravom istinom. Ovde je pitanje istina, ovo je pitanje karte i opraštanja, karta koja kaže sve se dešava sa razlogom i skriveni blagoslovi. Verovatno neočekivani sled događaja vas vodi da donesete vrlo važnu odluku. Ovo je briljantna, iskusna, neko ko je zabavan, neko ko donosi odluke i oslobađa. To je osoba koja vama pomaže u putu, na putu, u situaciji, kako god, i daje vam priliku i šansu, a ovo ste možda i vi.
suočavanja sa nekom situacijom, da ste vi bez izlaza ili da vi nemate opciju, vama stvari daje opciju i daje mogućnost. Karta koja kaže oslobađate se situacije i ljudi koji vam više ne služe. Kad kažem ne služe, jednostavno završili su svoju ulogu, svrhu. Možda je to bila i laž, možda je to bilo i otkrivanje nekih zakulisnih radnji, možda je to bilo i jedan jako negativan, loš period koji je vezan za prošlost, ali karta koja kaže oslobađanje prilika, neočekivana prilika da se oslobodite nečega što vas je dugo morilo, mučilo. To je kao veza na bypass, na veza koja je priključena na aparati, koja pod aparatima radi, a u suštini kad se skine sa aparata ne radi. Sada vam pričam slikovito, ali ne znam drugačije. Ovo je karta prekid, neočekivani prekid, raskid, neočekivana istina i suočavanja koja vama nije negativna. Naprotiv, ovo ste vi, u ovoj situaciji vi ovde držite ovaj mač istine i negde sečete situaciju i donosite odluku. Kaže karta, vidjeti humor i u različitim teškim situacijama. Da. Vi ćete čak doći u situaciju da ono što je negativno, što vas je zaustavljalo, to transformišete u pozitivno. I u tome vidite dobitak, u tome vidite i neočekivano loš sled događaja se pretvara u očekivano dobar sled događaja. I to nije ništa negativno. I ova je karta hrabrosti, karta istine, karta saznanja, karta suočavanja. Hrabrost, neočekivana hrabrost koju ćete vi imati. Fokus također na karijeru. I ova karta govori generalno o prekidima veza odnosa koje su nefunkcionalne i ponovom nastavku. Znači ili nema sredine. Ili prekid nečega što ne valja zbog intervencije i mešanja drugih ljudi, zbog dugo vremena loših odnosa i puštanja, da, i prepuštanja partneru, prepuštanju odluka partneru. Je vreme je sada da vi donesete odluku, a vaša odluka će biti onako vrlo sekantna, nagla i neće se mnogi nadati. Čak će gledati vas u čudu i zabrinuti šta vam se desilo, ništa vam se nije desilo. Samo ste priznali istinu sami sebi. Jer vidite, ovo je karta i strasti i samopouzdanja i harizme i oslobađanja. Ovo je karta brzine, karta viteza, karta pomoći. Pa kada se oslobodite jednog negativnog obrasca, kada se oslobodite nekih spornih odnosa i situacija koje su vama prouzrokovalo neočekivane loše događaje, pa naravno da ste slobodni, da ste opušteni, da ste strasni. Naravno da događaji od vas zahtevaju da budete brzi i da delujete brzo. I kaže karta, verujte vašim instinktima, neočekivano poziv, neočekivana šansa da ispunite poziv i da ispunite neko obećanje. Možda ste zbog partnera, zbog drugih, zbog generalno neke emotivne situacije, porodične, kako god, finansijske, odlagali, žrtvovali se, davali, pružali, puštali, prepuštali. Ali šansa se pojavljuje samo sada. I ova odluka je samo vaša. Vreme je također da iskoristite vreme, da dobro razmislite šta dalje, jer ova karta poziva, neočekivano poziv, neočekivana šansa da nešto popravite, ispravite, da rešite, da zaokružite. Ova karta govori o dubokom uvidu u vašu situaciju. Karta koja kaže treba vam odmor. Karta koja kaže nemojte brzati, nemojte donositi odluke iz one emocije, iz neke strasti, iz nekog preemotivnog stanja, iz stanja uzbuđenosti, egzaltiranosti. Ne. Neka odluka prenoći. Ja vas već vidim da ćete pustiti neku emociju, možda i koju suzu, ali vreme je da uzmete život u svoje ruke i da vodite život u pravcu kojem vi želite. Ovo je karta prilike, šanse, opcije koja se javlja kroz jednu osobu sada i ko zna kada. Karta koja govori da vam možda i treba malo više sna, da vam možda treba malo više razumevanja, da vam treba više odmora. Da,
ako vam treba, vi ćete taj odbor i naći. I ova karta govori o oslobađanju, o, kaže, krajevima koje vode ka novim počecima. Da, ali ćete vi o tome odlučiti i vi preuzeti rizik i vi doneti odluku i vi se prepustiti i vi negde napustiti ovaj osjećaj žrtve i negde nebitnosti koje ste možda osetili u nečijem prisustvu, koji god da je odnos u pitanju. Ovo je karta oslobađanja. Ovo je karta kaže, potrebno je da se oslobodite situacije ljudi koji vas drže, zaustavljaju u napretku, povlače unazad, opstrujišu, doslovno tako rečeno. Ova karta govori o duhovnoj transformaciji, spiritualnoj transformaciji. A sve može da krene sa jednim pozivom, najobičnijim pozivom. I da, čuvajte se odluka koje nisu mudre, čuvajte se osoba koje su u nekoj brzini, koje su, koje vam unose nemir, koje vam unose nervozu. I dalje ste vi meni ovde ranjivi, ali neočekivana šansa nije srljanje, nije prihvatanje bez razmišljanja. Ovo je karta samoupozorenja. Budite oprezni sa ljudima koji vam dolaze u susret. Ne vezujte se za ljude na način na koji ste se vezivali ranije. Ovo je jedno iskustvo koje prolazite. Ovo je jedna emocionalna transformacija, jedna duhovna transformacija kroz koju vi morate proći. I nemojte dozvoliti da svako zna kako se vi osjećate i da neko može da iskoristi to kao svoju prednost. Samo da vidimo. Izbjegavajte ljudi koji nemaju svoj integritet i koje imaju sumnjive namere. Da, prepoznaćete ih po tome što je sve kako ćemo, lako ćemo, što je sve na obećanje, što je sve previše našminkano, doterano, a iza toga kada zagrabite je jedna praznina, jedna prevara. Da, čuvajte se ljudi koji bi sve na brzinu, koji bi da iskoriste priliku. Vi ne iskorišćavate vašu šansu, vi je koristite, ne iskorišćavate. To je velika razlika. Koristite neočekivanu šansu da napredujete. U tome izbjegavajte ljude koji bi da se okoriste o vašu nevolju, o vašu situaciju ili oni koji bi da vam daju savete, a oni sami nisu sredili svoje živote. Imajte to na umu. Dragi moji, da, ovo bi bilo čitanje za treću grupu. Ljubi vas i voli vaša Ana. Mi se vidimo u drugom videu, u nekom drugom videu na kanalu Ana Ritual. Pratite me, delite video, postanite član ukoliko želite. Pozdrav svim mojim članovima. Vidimo se.